definitivno ono što za par nedelja, desetak dana, možda i više, sledi jeste pojava klasa. Pored pojave klase jeste naravno odmah i cvetanje. Ono što proizvođači koji žele tu pšenicu sada da poguraju, da bude jača, bolja, preporučujem u tom međutretmanu preparat koji pre svega će pojačati biološko dejstvo i naterati biljku da što više izvuče hrane i da nalije u zrno, a sa druge strane zaštititi od najvažnije bolesti.